U prostoru kazneno-popravnog zavoda Elan u Somboru održana je 11. slikarska kolonija pod nazivom Elan 2006. U programu ove jedinstvene kolonije u našoj zemlji učestvovalo je oko 40 slikara. U galeriji Kulturnog centra Laza Kostić u Somboru i na Trgu umetnosti priređen je program povodom otvaranja retrospektivne izložbe u periodu od 1996. do 2005. godine. Slike 127 autora učesnika kolonije Elan bile su izložene u centru Sombora. U Somboru se dešava likovna kolonija pod nazivom Elan i to po 11. put. Ja razgovaram sa upravnikom ovog zavoda, gospodinom Nikolom Ilićem, od koga ćemo saznati kako protiče ova kolonija koja je 11. po redu i samo da kažem za sve gledalce Super televizije da traje od 17. do 20. augusta. Jeste, u pravu ste. Evo, znači 17. je počela 11. po redu slikarska kolonija Elan 2006. Od 1996. ona je krenula sa radom i večeras imamo priliku da vidimo retrospektivu radova sa prethodnih 10 kolonija, tačnije 127 umetnika koji su prošli kroz 10-godišnji rad kolonije. Večeras će njihovi radovi biti izloženi na Trgu umetnosti i u galeriji Kulturnog centra Laza Kostić, naravno, neposredno iza ovog trga. A ono što bi svakako gledalce naše interesovalo, šta je u okviru ove slikarske kolonije još u planu? Znači, šta ste radili juče i šta planirate još da odradite do nedelje? Pa, juče je bio, ajde da spomenim i to, juče je bio završetak 4. saziva kolonije osuđenih. To je, ja mislim, jedinstvena u našoj zemlji. 13 osuđenih koji imaju nekih umetničkih sklonosti, znači sklonosti prema slikarstvu. Dva dana je radilo u okviru našeg salaša na privremenoj jedinici Elan. Znači, sa završetkom njihovog rada praktično počela je naša 11. kolonija. Očekujemo, to jest i došli su već oko 40 slikara. Juče su počeli sa radom, danas već rade ozbiljno. Sutra i u nedelju se završava, znači, taj njihov radni deo. Gospodine Iliću, hvala vam i naša želja da vam je ova likovna kolonija Elan, kao i sve one prethodne, budu uspešne. Hvala vam. Hvala i vama.